Javljamo se iz Zavoda za javno zdravlje, evo nas u stvari ispred Zavoda za javno zdravlje, a sve to da ne bi nosili maske, to će potvrditi i moja i vaša današnja sagovornica, dr. Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. Svedoci smo da poslednjih dana imamo na nivou Srbije povećan broj pozitivnih na koronavirus. Nekako smo možda i u poslednjih nekoliko meseci zaboravili, izostaju svakodnevni izveštaji, sada Zavod izveštava na nedeljnom nivou, ali negde dobra je vest da je situacija, epidemiološka situacija za sada povoljna. Nadam se da će to i doktorka Zec negde potvrditi, mada morate priznati imamo i polako i kod nas blagi porast, ne tako drastičan, ali, eto, rekla sam u najavi, povećava se broj pozitivnih na COVID-19 na nivou Srbije. Pa svakako, u proteklom periodu, odnosno u junu mesecu, nedeljno smo pratili, odnosno mi pratimo dnevno, ali izveštavamo nedeljno i Republički institut i sve medije, odnosno građane, da je broj bio po nedeljama, jako su male cifre bile, 5, pa 11, pa 8 registrovanih. U prethodnoj nedelji imamo 22, izraženo u apsolutnim brojima, i to je mala cifra, ali nam dosta pomažu kumulativne stope kada se to preračuna na 100.000 stanovnika. Vidi se u prethodnoj nedelji kumulativna stopa za 14 dana za ove sve opštine i grad Pirot da dolazi do blagog porasta. Ako pogledamo otprilike 40 pozitivnih, odnosno obolelih, novo obolelih na 100.000 stanovnika, za razliku od prethodne nedelje kada smo imali ispod 20 i u nekim opštinama ispod 10. Kada kažete kumulativne stope, to uvek dodate da je intenzitet virusa nizak, je li tako? Da li očekujete u narednom periodu i povećanje broja novopotvrđenih, imajući u vidu da su i mere relaksirane, da smo se negde vratili normalnom životu, gotovo nigde se ne nose maske, pričat ćemo o tome i kasnije, on i dalje cirkuliše među populacijom? Pa upravo nam pomaže ta baza podataka gde mi unosimo broj testiranih i broj pozitivnih, da odredimo stepen intenziteta virusa, i mi smo evo trenutno još uvek u tom najnižem intenzitetu kada je broj na 100.000 stanovnika ispod 50. Od 50 do 150 će biti manji rizik, još uvek zelena zona, to su one zone. Iznad 150 bi bila žuta zona, i da to je umereni rizik intenziteta virusa. S obzirom na neka prošlogodišnja iskustva i uopšte na prirodan epidemijski proces koji virusa, da epidemijski talas ima ushodni krak, vrh, nishodni krak, sada smo u nekoj fazi, očekivali smo da se približimo nuli. Ovaj blagi porast u celoj Republici Srbiji, pa i u našem okrugu, pošto se regionalno povećava broj, mi možemo reći da je Beograd daleko sa većim procentom pozitivnosti u populaciji i većim brojem pozitivnih. Regionalno će se javljati, posle će se prelivati na ostale regione. A kako će se prelivati, svima nam je jasno. Zbog turizma, zbog raspusta, leta, putovanja, odlazaka u inostranstvo, povrataka iz inostranstva. Biće tu puno ljudi i većih, da kažem, vidimo mogućnosti za zaražavanje. Aerodromi, autobusi i tako, sva sredstva prevoza i sva masovna okupljanja koja nam tek predstoje, bez obzira na otvoren prostor, na visoke temperature. Mislim da ovako kako trenutno stoje stvari, da samo u zdravstvenim ustanovama su maske obavezne za korisnike i za zapošljene, tu spadaju i apoteke, da odmah podsjetim, i obavezne, naglašavam, još uvek stoji preporuka da su maske preporuka za, znači, za zatvoren prostor. Mogu da se nose, a i ne moraju. Preporuka, kada kažemo, znači mogu, a ne mora. Šta biste vi preporučili u ovoj situaciji
onima koji su možda u dilemi, a uđu u neki prostor gde ima više ljudi, gde je veća cirkulacija. Pa svakako, tamo gde je veliki broj ljudi, i ne mora svi, znači, apsolutno oni koji su skoro preležali, koji su se skoro vakcinisali, ako se kratko zadržavaju u tom prostoru, ne moraju da stave masku. Ali oni koji su bolesni, hroničari, stari, koji su se pre mnogo vremena vakcinisali, koji su podavno preležali, praktično bi trebali sebe da štite, a i oni koji su trenutno sa simptomima akutne respiratorne, treba da stave masku da bi štitili druge. Jer činjenica je da se ne dijagnostikuju svi koji su pozitivni. Mali broj ode u COVID ambulantu, sad su i odmori i raspusti. Odu oni koji imaju potrebu za bolovanjem, odnosno doznakama ili potvrdom za odsustvo s posla, tako da činjenica da će biti i nedijagnostikovanih COVID infekcija koje će pomoći svakako da se šire, da se širi među i decom i odraslima. Sa sigurnošću ćemo pričati i dalje o COVID-u, eto treća godina, ali da zaokružimo ovaj razgovor, ne radite samo i ne bavite se samo koronom, već još mnogo toga tu je aktuelno. Zadržat ćemo se na samo ovoj temi. Nedavno smo upravo pričale o HPV vakcini, kada su stigle one prve doze, to je 50 doza. Kakva je trenutna situacija? Sve, kako su školski dispanzeri iskazali potrebu za ovom vakcinom? Tačnije, da li su roditelji zainteresovani da vakcinišu svoju decu? Pa upravo svi domovi zdravlja na okrugu su anketirali roditelje onoliko koliko su bili dostupni za potrebama dodatnim interesovanjem za HPV vakcinom i mi smo napravili na nivou okruga procenu dopuna doza za narednih par meseci od 120 doza i očekujemo danas da stignu te količine. Najveće interesovanje je u Beloj Palanci i Pirotu, nešto manje u Babušnici i najmanje u Dimitrovgradu. Za sada vidjet ćemo kako će krenuti s obzirom da su i godišnji odmori i među zdravstvenim radnicima i roditelji putuju sa decom. Da li će biti stvarno tako u nastavku, izveštavaćemo vas koliko je broj dece. Za sada je vakcinisano 15. Hvala vam na ovim informacijama, vidimo se ponovo uskoro i pričat ćemo o ovoj temi, veoma je značajna, ovo je preporučena vakcina, nije obavezna, ali je odlična prevencija za sve ono što tu decu očekuje u budućnosti. Hvala još jednom. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz Zavoda za javno zdravlje. Eto još jedna interesantna tema, HPV vakcina. Ima je u dovoljnim količinama, a sve što roditelji imaju kao dilemu mogu da pitaju, naravno, pedijatra svog deteta, da se informišu u Zavodu. To je, naravno, i internet, ali, naravno, one stranice koje se usko stručno bave medicinom.